posle ove pauze, pre nekih 3 nedelje smo se okupili, odigrali te 2 prijateljske utakmice. Sigurno da svi igrači nisu došli spremni, iako su sigurno nešto radili kod kuće i pratili neke treninge koji su imali zadate, sigurno da nisu došli skroz pripremljeni na ove, da kažem, mini pripreme. Svi znamo da je odlučeno da eto neće biti ove sezone ispadanja, što nam jako znači sigurno, zato što će ekipa Javor, fudbalski klub Javor, i sljedeće sezone igrati Superligu. Samim tim, ove 4 utakmice ćemo sigurno igrati jako rasterećeno. Od Fudbalski savez je, koliko ja znam, nešto uveo, ne znam da li će to do kraja biti sprovedeno, da od sljedeće sezone morat će da nastupaju 2 igrača do 21 godine, tako da samim tim klub i šef stručnog štaba priprema tim i za sljedeću sezonu i oni će dobijati šansu od ovih 4 utakmica. Što se tiče nedeljne utakmice, šta trošiti mnogo reči o fudbalskom klubu TSC, ekipa koja je do sada napravila fenomenalan rezultat, sigurno su iznenađenje, imaju šansu da igraju Evropu, samim tim su napravili odličan rezultat kao ekipa, tako i njihovi pojedinci, i apsolutan su favorit u nedelju.